Ri Teatar predstavlja hit film predstavu Larin izbor je Sulejman. A daj, čujete se do ovde, evo! Godi čaj, evo! Čujem te ušima, evo te, kada si mi tu! Ušao! Da, vidi! Treba nam za film reci nešto, be! Tuj. Odlično. Šta je? A daj, ajde! Mata, kaj da prijavit? Sorry.